16. otvorena zabavna škola futbola koja se organizuje pod pokroviteljstvom grada Pirota okupila je ovog leta 60-ak devojčica i dečaka iz našeg grada. Ja sam stvarno prezadovoljna i odzivom i njihovom reakcijom na sve ove naše igrice. Ja sam danas ovde u ulozi trenera. Imamo 6 stanica i sva deca prođu svih 6 stanica. Tako će biti i naredna 2 dana. Treninzi, odnosno ove aktivnosti se održavaju od pola 9 do 12 otprilike. I mislim da je pre svega ovde jedno lepo druženje za decu, stiču se nova prijateljstva. Ono što najviše deca vole je da se igra fudbal. Ovi koji već igraju i treniraju fudbal, njima je najzanimljivije da igraju na 2 gola. Međutim, stanice su prilagođene i onoj deci koja do sada se uopšte nisu bavila sportom. Svi učesnici dobili su prigodne poklone, a pekara Jerma obezbedila je užinu za mališane. Najvažnije od svega je da deca uživaju društvo svojih vršnjaka i instruktora. Jako. Koliko godina? 4. Jel se tebi sviđa u ovoj školi? Da. Šta je najljepše? Fudbal za glavni penal. Bravo. A ideš ti na utakmice? Da. I za koga navijaš? Za Zvezdu, za Partizan i za Radnički. I za koga si još rekao, za tatu? I za tatu, i za Barcelona. Ali treniraš nešto ili si prvi put u nekoj školici sporta? Prvi put. I ovde ima mnogo drugara, mnogo dece, je li lepo? Da. I da li ćeš nastaviti neki sport da treniraš posle ove škole? Gimnastiku. Ja se zovem Danilo, ja sam na 10 godine i sam od Bugarske. Kako ti se sviđa u ovoj školici? Mnogo. Ima mnogo drugara, šta je najinteresantnije? Deca. Si poznao neke nove drugare? Da. Kakve su ove instruktorke, Anđela, Simona, ovi vaši treneri? Dobri su. Sviđa mi se najviše fudbal. Ti treniraš negde? Da. Gde? U Radnički Pirot. I ko je tvoj omiljeni fudbaler? Radonjić. Zovem se Vukan, sad ću da napunim 8 godina. U ovoj školi je odlično i tako. Što ti se najviše sviđa? Sve je dobro i sve mi se sviđa. Treniraš ti neki sport? Treniram fudbal. U komu? U fudbalskom klubu Jedinstvo? Da. Volela bi da budeš prava fudbalerka? Da. Ti si? Jana Mančić. Koliko ti godina imaš? 9. Kako je tebi ovde? Po meni se sve sviđa, super je. Otvorena zabavna škola fudbala održava se u popularnom kavezu na gradskom stadionu u Pirotu i traje do petka.